poštovani slušalci i gledalci Pojačalo podcasta. Dobrodošli u 87. epizodu. Ja sam vaš domaćin Ivan Minić, naš sponsor je i ovoga puta kompanija Epson, a danas imam zadovoljstvo da mi kod bude jedan mladi gospodin, gospodin po imenu Nikola Stanišić, momak sa izuzetno neobičnom gotovo startup pričom u industriji u kojoj su tradicionalni načini poslovanja dosta ovako dominantni. I kada smo se upoznali pre nekog vremena, ja sam već znao za proizvode i sve mi je to bilo interesantno, i pakovanje i proizvode i sve, ali mi je posebno bila interesantna ta energija koju nosi, i iako je ta priča možda još uvek na nekom početku, odnosno iz mog ugla sigurno na nekom početku, odnosno na to gde treba da bude, već sad postoji dovoljna neka istorija koju bi volao da podelimo sa vama ovde. Nikola, dobrodošao. Bolje te našao, Ivane. U pitanju je brend Šumska tajna. Kako uopšte, kako bi opisao šta su to vaši proizvodi? Da, što ste krenuli od jedne, da kažemo, jednog portfolija koji ste vremenom širili, dosta ste eksperimentisali, ostali ste verni nekim početnim, dobrom delu početnih proizvoda, jer su se pokazalo da za njih zaista postoje interesovanje, ali vremenom dosta razvijate tu celu priču. Pa kako bi ti opisao to šta je Šumska tajna? Prvo se zahvalim na pozivu na druženje, pratim redovno Pojačalo, tako da sjajne goste imaš i velika mi je čast što sam danas ovde kod tebe, tako da sigurno će biti dobro druženje. Ajde se vratim sad na tvoje pitanje. Kako bi ja objasnio šta je brend Šumska tajna? Pa mislim da dosta i u samom nazivu dosta govori naziv brenda Šumska tajna. Tu su neki plodovi prirode. Jednostavno organska hrana, hrana koja je bez pesticida, bez GMO, bez glutena. To je nešto u kom mi pravcu idemo i u kom se širimo. I dan danas proizvodi Šumska tajna, kad pritamo neke potrošače, oni percipiraju kao zdrave, i neke, ajde da kažemo, i veganske proizvode, jer mi u suštini se od samog početka širimo u tom nekom veganskom pravcu, iz razloga jer vidimo da je sve veća potražnja za takvim proizvodima, pogotovo u Americi i u Evropi, ali taj trend dolazi kod nas. I nekako zdrava hrana kao taj vid ishrane i oblik ishrane, da kažem, je sve popularniji kod nas, a to nam je pokazala korona, koja nam je jasno dala do znanja da ako se ne hranimo zdravo, nemamo jak organizam, da nećemo moći da se izborimo s virusima, što je sve negde što ide u prilog nama i našem brendu. A s druge strane, da, širimo portfolio, kao što si na početku rekao, iz razloga jer opipavamo tržište sa novim proizvodima. Imamo veliku viziju, planiramo jednog dana za 10-20 godina da budemo regionalni lideri u zdravoj ishrani, i svakako da ne možemo se zadržimo na nekih 5 proizvoda, što je bila neko bazično stanje našeg brenda, a to su bili namazi sa pečurkama. Jer mi jednostavno, kad smo odlučili da ćemo da uđemo u taj segment ishrane, kao što si rekao u početku, ishrana sama po sebi, vladaju brendovi koji imaju tradiciju, ali to opet sa druge strane ne znači da neko novi ne može da proba i za 20 godina da kaže da on ima neku tradiciju, je li tako? Pa ne samo brendovi koji imaju tradiciju, nego generalno postoji neki prepoznatljivi set proizvoda koji se proizvodi, i vrlo retko neko tu ulazi sa nečim što je novim. Čak ako idemo ka tome da postoji dosta danas zanatskih brendova, te ne znam, ajvara, slatkog, džemova i slično, to su i dalje proizvodi koji su potpuno uobičajeni i prepoznati. Oni jesu skuplji možda od ovih industrijskih, jesu bolji, ali je to i dalje ajvar, to je i dalje džem, to je i dalje slatko, to je možda ono, med sa ukusom, ali je i dalje med koji je tu vrlo prisutan. A to sa čime ste vi krenuli su na neki način proizvodi koji ovde nisu imali postojeće tržište na koje možda se osloniš i kažeš, e sad super, mi sad imamo 20.000 ljudi koji to kupuju, hajde da krenemo da zadovoljimo njihovu potrebu. Tako je, znaš kako, u potpunosti si u pravu, određeni kategori menadžeri u određenim trgovinskim lancima u Srbiji smatraju da smo mi otvorili jednu potpuno novu kategoriju. Zašto? Jer smo mi, kad smo ulazili na tržište, ok, idemo u zdravu ishranu, šta ćemo da radimo, mi smo uvideli da jednostavno na tržištu nema proizvoda sa pečurkama, sa organskim pečurkama, jer pečurke mogu se, imamo dve vrste pečuraka, pečurke koje mogu se uzgajaju u veštačkim uslovima, kao što su šitake i šampinjoni, a imamo s druge strane organske pečurke, jestive, koje daje priroda i koje ne mogu, jednostavno koliko ih da priroda, to je to,
to je, zato smo iz tog segmenta i uspeli se pozicioniramo kao premium proizvod, jer mi ne možemo da utičemo na to koliko će priroda da izbaci godišnje pečuraka. Šta je prednost svega toga i zašto smo se mi upustili u takvu jednu priču? Sirovinska baza pečuraka za Evropu posle Poljske je Srbija. I vrganj, lisičarka, crna truba, smrčak, kao i tartuf, koji mnogi deklarišu kao njihova uvoze od nas, je ipak naša pečurka koja ima u ozbiljnim količinama kod nas. Tako da mi smo negde gledali da izbrendiramo te neke srpske pečurke u jedan ozbiljan proizvod, da ne budemo kao svi ostali. Znaš, spakujemo pečurku ili spakujemo u 100 kila i damo tamo negde u Evropu nekoj državi, oni je prepakuju, urade lep dizajn, dignu cenu 5 puta pa je prodaju. Ne, mi smo baš hteli da mi kupimo te pečurke, lepo ih upakujemo, izađemo na sajme New York, London, Moskva, gde smo i bili, i da tamo pokušamo da nađemo kupca za naš proizvod. Što smo, ajde da kažemo, nekim delom uspeli, a tek treba da napravimo još veće stvari. Ja mislim da je jedan vrlo značajan deo cele priče, što naravno postoji vrlo uvrežena percepcija da zdrava hrana ne može da bude ukusna. I ako ćemo iskreno, najčešće nije. Najčešće nije i nekako kad razmišljaš o svemu tome, kao da ljudi koji su insistirali na tome da okay, zdravlje bude na prvom mestu, nisu razmišljali o tome da ipak i neko zadovoljstvo tu treba da postoji u celoj te konzumaciji. I set proizvoda koji ste vi osmislili na startu je, čini mi se, nekako našao jako dobru meru da to ostane kvalitetno, zdravo, dobro, ali da bude na određeni način plasirano da ljudi to vrlo lako mogu da konzumiraju, probaju, dođu u dodir sa tim i kažu ok, ovo je nešto što mi se dopada ili nešto što mi se ne dopada, ali ne postoji velika barijera ulaska u to, nego kao probaš negde, pa kažeš ok, možda ovo nije loše, pa kupiš drugog, pa kupiš treće, jer nažalost ja stvarno mnogo volim pečurke i ono, tokom odrastanja često sam išao u selo, manje više svako leto, gde postoji ogromna šuma i u okviru našeg imanja i izvan našeg imanja, i meni je jedan od ono, najlepših doživljaja tamo bilo skupljanje vrganja svako jutro. I sad, u celom tom našem kraju, dosta ljudi je, pošto to nije naročito plodan kraj u smislu zemlje, ima za određene kulture, jeste dobar, ali za neku ozbiljniju poljoprivrednu proizvodnju baš i nije. Takođe, stočarski nije preterano aktivan kraj. Jeste to meso fantastično, ali ga nema mnogo, takva je zemlja, to je u principu kamen. Pečuraka ima dosta i dosta ljudi je skupljalo i sušilo vrganj, jer su farmaceuti otkupljivali to, jer se koristi u farmaceutskoj industriji dosta zbog svojih svojstava. Ali samim tim što je toga bilo dosta i što su se ljudi bavili time, uvek je moglo da se skupi neka mala količina, da se uz ručak doda, i ja sam tako krenuo da volim pečurke, izvan onoga što su svi negde bili navikli, to su šampinjoni koji su ok, ali su blanko potpuno i ono, najdefault ukus koji postoji što se toga tiče. I često pričajući sa ljudima na tu temu, shvatam koliko zapravo do dolaska stranih kuhinja na ove prostore, i pre svega azijskih, ali i evropskih, ljudi uopšte nisu imali svest o tome koliko zapravo te stvari mogu da budu ukusne i koliko mala količina nečega može da doda i na aromi i na mirisu i na svemu nekom jelu koje bi u suprotnom bilo vrlo, vrlo prosečno. I mislim da sve te nekako stvari plus činjenice da lagano u svemu što svome gde je moguće u onim segmentima društva koji su platežno sposobniji, idemo ka zanatskoj hrani, idemo ka zanatskom vinu, zanatskom pivu, zanatskom manje više svemu gde se insistira na tom nekom kvalitetu, ne toliko na kvantitetu. Tako da su nekako su se stvari dobro posložile i mislim da je tajming za sam početak bio jako dobar.
Znaš kako, slažem se sve što si rekao, ja uspomenuo si na kraju kvalitet. Što se tiče kvaliteta, ja mislim da danas o tome uopšte ne treba raspravljati. Baš iz razloga jer mi na policama se borimo sa brendovima koji postoje 20-30 godina, koji rade marketing u prime time-u, koji su mnogo jaki logistički, marketinški, sve segmente imaju pokrivene, imaju velike budžete. I male firme kao što je moja i handmade zanatske radnje koje si spomenuo, mislim da ne troši da razmišlja o kvalitetu. Znači, kvalitet je broj jedan i to se podrazumeva. E sad, da bi se dalje razvilo to baš što si ti rekao, do nekih trpeza evropskih restorana, marketa i ostalo, i kako već ta kultura raste, mislim da ima dosta nekih drugih segmenta kao što smo opet i taj marketing, prodaja, logistika koje mi moramo da radimo, gde smatram da mnogi mali brendovi idu nekim drugačijim putem i da ne vide to u ovom trenutku, ali sigurno ćemo se u daljem razgovoru doteći tih stvari. Spomenuo si sušene pečurke da si brao i da mi inače u naše proizvode stavljamo sušene pečurke iz razloga jer sveža pečurka sama po sebi ima 75% vode i za kilo sušenih pečuraka potrebno je od 10 do 15 kila svežih. Zato su one same po sebi aromatičnije i one u svakoj mogućoj kombinaciji, da li namaz bio, da li dodatak mesu kroz neko jelo, one stvaraju jednu jako lepu aromu i jako dobar ukus. Nastavit ćemo priču o tome šta je to sve što radite, ali da bismo došli do toga, moramo krenemo od početka. Da. Jer uvek ovde postoji taj put heroja, ono, od trenutka kada počneš uopšte da razmišljaš o tome šta želiš da radiš sa svojim životom, do trenutka dok ne doneseš neku odluku, pa makar ona bila i pogrešna, kreneš nekim smerom. Kako smo došli do ovoga, gde si danas, odnosno šta si teo da budeš kad porasteš? Šta sam teo da budem? Pa znaš kako, ajde da krenemo, ja sam kao tinejdžer, nemam završen fakultet, nisam završio, završio sam nekih more kurseva i pročitao brda knjiga, čitam i dan danas jer smatram da sve u životu mogu da nam uzmu znanje nikada, tako da gledam što više da radim na sebi, ali kad sam završio srednju školu probao sam da idem na fakultet, tad nisam imao jasan koji je većina ta tinejdžera, ono, posle tog nekog perioda nisam imao jasan pravac gde ću i šta ću, ali sam u jednom trenutku krenuo na fakultet, tu sam odustao, bio sam dosta buntovan kao mlađi, mislim nisam ja sad puno stari, imam 27 godina, ali pričam o nekom periodu od 20 godina i 2-3 godine ja da, nisam ništa čak ni radio. Jesam posle 2 godine tog nekog perioda pred ulazak u šumsku tajnu sam radio kod roditelja u firmi. Inače dolazim iz preduzetničke porodice i moji roditelji posluju u proizvodnji alkoholnih pića već 14 godina i ja sam radio nešto malo u komercijali, uvek mi je prodaja generalno dobro išla. I onda u jednom trenutku kao i svi, teško je raditi s ćaletom, to znaju oni koji rade, tako da uvijek imamo, drugačije percipiramo kad nam neko drugi kaže, a drugačije kad kaže ćale, i onda sam se ja spakuo, otišao sam za Nemačku. Moj drugar je tamo radio, da, ono, klasična priča, srpska, znaš, otišao sam tamo, moj drugar je radio na Baušteli, ja nisam radio na Baušteli, radio sam, tad su bile ono invazija azilanata u Evropu, i bio sam, radio sam na nekom kampusu za azilante, i tu sam probao nekih 5 meseci radeći tamo i onda u jednom trenutku otac me zove kao, ma daj, gde ćeš, naš, imamo ovde firmu, ajde kao nešto svoje da pokreneš, ja ću te pomognem, pa ajde, šta, imam super ideju, jer on ima prijatelja tehnologa, mislim ima ga i dalje, ali u tom trenutku su oni kao, imamo super proizvod, ajde da vidimo da to radimo. I ja rekao, ajde, znaš, ajde, vidjet ću, razmislit ću, evo, šaljemo ti mi, pošalje mi stvar u Nemačku, do Minhira mi pošalje 7-8 teglica tih proizvoda. I mi s društvom uveč uzmemo i sve to pojedemo. Ja vidim da je dobar proizvod, ali sad na uzorku od nekih 4-5 ljudi, to je jako velika greška donositi neke radikalne odluke, ali ja u suštini vidim tamo da ja nisam za onaj sistem, da me i to ne odgovara, da je mnogo... Geno, ljudi su hladni gore, nisu kao kod nas, ajmo kafa, ajmo piće i ostalo, to malo gore drugačije funkcioniše. I ja se, aj on kao, pomoću ti, daću ti pare za opremu, da kreneš, da se vratiš, i ja rekao, ajde, vraćam se. Međutim, vratim se ja ovde i sad sedem, svaj došao tu par dana sad ovako onako i sad kaže ćale, ajde, hoćemo da krenemo da radimo. Pa reku, hoćemo, ajde da nabavimo opremu, i to kaže, pa kako da nabavimo opremu, kad kažete, ne znam da će da ide proizvod. Pa čovječe, rekao si mi, ćemo nabavimo opremu. Pa kaže, jako je teško, sad ja tebi, toliko sam te puta podržao kao klinic, ono kad si bio tinejdžer, 100 puta si me ispalio, ono, odustaneš posle 2 meseca, ne mogu ti ja sad odmah tako. Pa reku, pa šta da radim da bi ti meni kupio opremu? Kaže, ja sam naučio, on inače, pa je dugo i preduzetnik, vodio neke velike firme po Srbiji, dugo godina je u biznisu. Kaže, mene život naučio da je pijaca najbolja škola.
kako čale bre pijaca? Kaže, pa pijaca, kaže, na pijaci ti najbolje, jer imaš direktnu komunikaciju s potrošačima, ti možeš da dođeš do toga da li je ovaj proizvod dobar ili nije, jasno će ti biti i šta treba da menjaš u njemu. To je bilo pre neke 3,5 godine, sećam se, bila je zima 2000, ne znam koja godina, bila pa eto pre 3,5 godine, nekad 2017, tako nešto. Ja uzmem na balonivoj pijaci, uzmem tezgu, pola tezge, izbacim svoje proizvode, smrzavao sam se svaki dan, to se sećam, i krenem da mažem, pričam s ljudima, prodajem, ljudi govore šta im je okej, okay, šta nije. I ja u jednom trenutku i sad tu negde zajed, da kažemo, krene ono 20-30 teglica svaki dan se prodaje, ja vidim da to ljudi vole, onda kreću se vraćaju ljudi koji su već kupovali, ja kao mačale, to je to, nema šta, idemo, kažu, pa daj bre, da su 20-30 teglica, sad treba ti dam 20.000 eura za opremu, mislim, znaš, kaže, mislim, on je to sve znao od početka šta radi sa mnom, samo me je puštao postepeno, što kaže, step by step. Kaže, sad zatvori tu tezgu i kaže, svaka beogradska pijaca ima tezgu koja prodaje pečurke. Sušene pečurke, sveže pečurke, šampinjone, ovakve, onakve, otiđi na svaku i dogovori se s ljudima da im daš robu na komisiju. Šta to znači? Ja njima dam robu, oni kad prodaju, poruče novu, platim i prethodnu. Ja tu prvi mesec izbacim 1300 tegli, prodam na 15 beogradskih pijaca. I to se videlo da to može da ide. Onda sednem s njim i on mi kaže, ok, ajde sad ovako, šta ti je bitnije? Jer smatraš kad sad treba da pređemo drugi korak, da uđemo u zdrave hrane i ostalo, je li ti bitnije da kupim opremu ili da ti dam pare da uložiš u neki deo marketinga? Ajde, kad kažem marketinga, ne mislim televizijski marketing, nego jednostavno ono što danas ide gerila marketing, znači degustacije, wobleri, plakati, stimulacije, digitalni marketing koji je neizbežan danas. Ja reku, ok, ajde, ono, definitivno mi je bolje da uložim u tako nešto nego sad da 90% proizvođača kupe opremu, napravi proizvod i sad u proizvodnji da se proda. Ne, mi smo krenuli skroz drugačije. Ajmo prvo da upadnemo tamo gde je najbitnije, da idemo merchandising, komercijala, marketing i ostalo, pa ćemo vremenom kad dostignemo neki nivo da kupimo opremu. I mi krenemo u početku outsourcing proizvodnje kod jedne firme u Srbiji koja se bavi sličnim proizvodima, krenemo da pravimo proizvode, i onda, a da ostao ovaj novac koji imamo da ulažemo u marketing. I tu mi za početak zauzmemo poziciju u nekih 200-250 zdravih hrana i to već polako kreće da funkcioniše, gde mi u jednom trenutku kreću ljudi na straže u trgovinskim lancima. Što se dešava da prvi jedan od većih trgovinskih lanaca u Srbiji dolazi kod nas, zakaže sastanak i traži ekskluzivu na 6 meseci bez listing fija. Jer, ajde, da se dotaknem i te teme, listing fees plaćaju svi koji ulaze na policu. To ti je mesto na polici, to plaćaš svakom trgovinskom lancu. I to se parametri za plaćanje listing fija su u odnosu na konkurenciju i market share koji zauzima taj proizvod. Znači, nije isto platiš za mleko i kafu i hleb i za namaze sa pečurkama. Ali s obzirom da smo mi došli s proizvodom, šta je filozofija svakog retailera? Da imaju što veći izbor iz tog proizvoda. Ako je mleko u pitanju da imaju 20 proizvođača, da bi potrošač mogao da bira. To je njihova poenta, ali tako? A ti onda dolaziš s proizvodom koji je super, koji se traži, a nemaju ga na policama. Tebi je polica besplatna, ali tako? Tako smo mi napravili tu neku penetraciju u domaće trgovinske lance i onda se to posle nastavilo dalje. Tako da, u suštini, ono, hoću kažem da smo krenuli obrnutim smerom, a onda kad je to sve krenulo, i što se kaže, ono, videli da to može da ide, smo kupili opremu, napravili svoju proizvodnju i startovali. Mislim da je vrlo važno što si ispričao ovaj deo priče, zato što često kada, a kao što i sam znaš, dosta pričam ljudima koji razmišljaju da pokrenu male biznise ili koji su već pokrenuli, ono, prepoznat je taj trend da svaki Srbin preduzetnik u pokušaju voli da ima svoju fabriku. I da kao, ajde prvo mi da napravimo to, da ozidamo to, da, sve, da popunimo unutra i onda kad sve to završiš, ti kreneš da praviš nešto što nikome ne treba. I šta ćemo sad? Pa sad nećemo ništa, sad više nije bitno. Trebalo je pre 4 koraka da staneš i da napraviš neko rešenje kroz koje ćeš da testiraš celu priču i mnogo mi je drago što i taj deo sa testom si opet uradio na način na koji to ovde ljudi obično ne rade. Ovde ljudi kad pričaju o tome, pitaju svoje prijatelje jel vam se sviđa. To pitanje ne znači ništa. Da. Prvo, prijatelj ti neće reći da mu se ne sviđa. Još ako dobio besplatno. Da. Kao, druga stvar, nisi pitao najvažnije pitanje. Da li bi ti dao novac za ovo i da li bi ti dao onoliko koliko meni treba da to funkcioniše, jer kao
super je čak i da ti kaže, a dao bih ja dao, ali dao bi 300 dinara, ti ga ceniš na 800 i kao, to neće proći. Ljudima je naravno uvijek frka da pitaju nekog izvan njihovog neposrednog kruga. Tu i tamo pojave se ovaj neki novi klinci koji hoće da probaju, koji hoće da ono, izađu izvan svoje zone komfora i da dobiju povratnu informaciju i od nekih ljudi koje ne poznaju. Mislim da taj moment hasla je onako došao negde sa ovim nekim zapadnim trendovima i učenjima. Mislim da to nije loše uopšte za taj deo priče, ali i to da fokus zaista mora da bude na kvalitetu proizvoda. A sa druge strane, ono što, iako smo imali diskusiju o tome i nisam zadovoljan i moraš da budeš bolji zato što možeš da budeš bolji, ono što je meni super je što je to od starta proizvod koji je, brend koji je osmišljen na jedan lep način, vrlo pamtljiv način, vrlo dobar način da može da se lako lokalizuje za neka globalna tržišta. I proizvod koji je spakovan u ambalažu koja je, nije najsavršenija ambalaža u kojoj možeš da ga spakuješ, ali moj utisak je da je to tačno onako kako treba da bude. Nije previše jeftino i nije ni preskupo, ne povećava ti previše cenu proizvoda, ne pojeftinjuje ga kad ga neko vidi da stekne utisak da je to sad nešto prosečno jeftino i to sve, nego baš kako treba. Kako ste uopšte došli, prvo kako ste došli do imena, a drugo kako ste uopšte došli do te priče sa ambalažom, jer kao opet pričamo o Srbiji, pričamo o proizvodima, gde ljudi misle da teglice ispod 700 grama, to se ne kupuje, mislim, to je nešto, zašto? Šta da prodaš nekome manje od 700 grama? Tako je. Pa znaš kako, da, u pravu si, da, ono, kila 700 grama, to je naša, ono, što se kaže, gramaža. I mi smo generalno, da, pa, kad smo startovali naš ceo dizajn, kao i dizajn sad Humusa i čovek koji nas prati, koji je kum brenda, koji je dao ime brendu Šumska tajna, je Igor Nađalin iz Renjanina, koji sad živi u Sloveniji. Igor Nađalin studio, oni rade za dosta, ne rade baš za dosta brendova, ali radio je za jake brendove u Srbiji. Jednostavno, mi kad pričamo o periodu pijace, zdravih hrana i ostalo, mi smo imali basic onaj dizajn, i u jednom trenutku smo uvideli ulaskom i širenjem da moramo da redizajniramo. To je bilo jednostavno nalepljena etiketa koja nije u tom trenutku izgledala specijalno, ali to bio poklon našeg prijatelja dizajnera i nama je to tad značilo, jer nismo, ajde da kažemo, nismo toliko primećivali koliko je to bitno. I mi smo negde dizajn i on je dao ime brendu Šumska tajna, koju smo mi posle i zaštitili, kad smo videli da će to sve da je kako treba. I baš dobro pitanje, mi smo... Završen je dizajn bio negde u martu, mi smo na leto u julu išli na sajam u Njujork, to je najveći sajam premium hrane na svetu, Fancy Food Show u Njujorku, gde smo dobili za dizajn osmicu kao startup, što je bilo ono wow, svima, čak i USAID-ovoj celoj organizaciji, gde ima, ne znam, 5000 izlagača sa ne znam koliko proizvoda, to ono ispane neka abnormalna cifra, mi smo dobili osmice za dizajn, što je bilo fantastično. I mi smo videli u suštini, što kaže Igor, on je radio neki skandinavski dizajn, a ja kad sam uslao brief, rekao sam, Igore, ja hoću da to izgleda ono što si ti rekao, da izgleda dobro premium, da ne izgleda što ti kažeš preskupo, a s druge strane da bude prirodno, jer to je šuma, znaš. Iz tog nekog briefa je izašla iz njega Šumska tajna i izašla je taj dizajn koji ono, ima zlatotisak, na primjer tartufe skroz crni sa nekim osobinama koje su jako bitne, i s druge strane šuma sa pečurkicom dole, gde mi možemo da dočaramo šta smo mi i ko smo mi, jer neke ljude možeš da dovedeš na degustaciju, popričaš s njima, probaju, ali one koje ne možeš da dovedeš, ti njih, one postaju tvoji potrošači na osnovu dizajna i sastava. Jel' tako? A dizajn je prvo što će da, za šta se uhvate, e tek onda će pročitati sastav. Niko nije pročitao sastav pa krenuo u dizajn. Tako da smo mi s njim to odradili. Sad ove nove humuse koje smo radili, Igor je bio opet onaj neko ko je preuzeo odgovornost na sebe, jer mi se držimo onoga, ako je za jedno krenulo dobro i super, mi ćemo da ostanemo tu gde jesmo. Tako da. Ne, mislim da je to zaista odluka koja je na mestu i koja će vam se pokazati kao dobar izbor, ali pronaći pravu meru kad su te stvari u pitanju, naročito ako ti to nije 14. brend koji praviš, pa tako je, nemaš baš nešto previše iskustva sa tim, mislim da je prava umetnost, zato što vrlo često kod nas imaš te neke brendove, imaš i brendove gde su ljudi
seli, promislili, uzeli ozbiljan studio im je napravio da to pršti. Jasno. Ali imaš i mnogo, mnogo, mnogo brendova koji zato što nemaju rešen taj deo priče, prodaju se ono 30% iznad svog ranga po kvalitetu gde bi mogli da budu. A to je zato što neko nema osjećaj da je to važno. Ne, znaš, ja se sećam, Bakina tajna mi je uvek bila kao nekakav jako pozitivan primer svega toga. Sad ja stvarno, bilo mi je interesantno kad sam pričao sa ljudima koji su bili deo te priče i sve to, celo iskustvo mi je jako, jako zanimljivo, ali ono što su oni doneli je taj neki moment da ti imaš premium brand domaće hrane, ljudi su Bakinu tajnu nosili na poklon. Da. Zato što to nije najbolji ajvar, ali to je ajvar koji kad pokloniš bilo kom strancu, on misli da je dobio kavijer. Da, da, da. Jeste, slažem se. A ne pravi to toliku razliku u ceni. Naravno, u startu, niti ti možeš da imaš svoju ambalažu, niti možeš da ideš sa nekom prezahtevnom etiketom i nekim komplikovanim procesom aplikacije toga svega. Ali postoji, dosta sam pričao to i kroz pojačalo i kroz druge vrste edukacije, kao postoji mogućnost da od onoga što postoji gotovo na tržištu izabereš za sebe rešenje koje je adekvatno i koje će te postaviti na ono mesto na kome želiš da budeš. Nije loše da možda gađaš i malo više nego što realno, nego da ti je realno mesto. Ali ako gađaš mnogo više da ti je realno mesto, onda će ljudi kad otvore tu teglicu biti nezadovoljni. Da, da, svakako. A ako malo preteraš, nema veze, jer uvek moramo da se vodimo i time da, iako ljudi misle da jako dobro razumeju i znaju, vrlo često zapravo ne umeju da procene šta je dobro. Da, da. Znaš, cene isključivo na osnovu nekakvog ukusa, nečega, ličnih preferencija, suštinski se ne bave šta je unutra. Pominjao si da ste išli u New York, pominjao si da je tu bilo i raznih drugih nekih aktivnosti. Hajde da se vratimo na taj moment kada ste odlučili da iz outsourca, pijace i zdravih hrana pređete u nešto ozbiljnije. Kako je ta priča tekla i šta su sve, da kažemo, spoljni faktori koji su uticali, koji su se dešavali, prosto kako teče razvojni put? Ti si napravio dobru uvertiru, zato što baš taj period kad smo iz zdravih hrana i ostalih prešli u trgovinske lance i izvozu, jako veliki uticaj imao Vaso Lekić, čovek koji je osnovao Bakinu tajnu. Tako da, u suštini... Idemo kao... dobro sa tim tajnama. Da, da, s tajnama, sve secret. Tako da, Vaso, upoznali smo se na jednom, mi smo tada, rekao sam, prepoznao nas je taj jedan veći trgovinski lanac koji nas je pustio oko njega u veliki broj objekata, što je za nas bilo ono wow u početku i nismo znali baš najbolje kako ćemo tu se snađemo, ali smo gurali naše, idemo, znači, degustacije, digital, gađanje po reonima i ostalo. Uvijek smo se fokusirali u suštini na Beograd i Novi Sad, zbog kupovne moći i zbog svega, tako da, ali su znali da nas iznenade tržišta i po Srbiji, gradovi koji su dosta trošili, a nismo polagali neke velike nade u njih, što je i normalno. Pa ja sam upoznao Vasa, bio tad je Vaso već prodao Atlantiku, bio Bakinu tajnu i otvorio je tu McKenzie u Zadrugu restoran. Mi smo se na nekom festivalu upoznali, on je došao do mene, kaže, sve smo videli, stoji čovjek pored mene i govori, kaže, pa sve smo videli ovo što ovdje izlažu, ono što ti kaže, ajvar, džem, svi, ima tih proizvoda, znaš, samo kod različitih proizvođača, ali kaže, ja ovo nikad nisam video, interesantno je, zanimljivo je. I ja sam s njim tu priču, kao, pa ko ste, pa kaže, ja sam imao neki brand, pa sam prodao, pa rekao, pa koji brand, kaže, pa Bakinu tajnu. Ja znao sam kako ne za Bakinu tajnu, nisam znao čoveka lično, jer koja se vidimo sledeće nedelje, joj, dođu kod mene u restoran, ja sam bolim dobar deo dobar period suživota, te se družio sa Vasom i skoro smo baš se videli i neka 3-4 meseca sam ja konstantno bio sunđer jedan koji je sve upijao šta je čovjek priča, jer svima je nama u cilju da jednog dana stvorimo brend koji će se prodati na 20 tržišta i koji će da ima fabriku sa 200 zaposlenih, jer to je jednostavno nešto što je naša vizija u nekoj budućnosti. I kaže meni Vaso, Niđo, da bi, ja ga pitam, izvoz sad, ja mlad, lud, ja bi sad odmah u Ameriku, kaže meni, da bi izvozio svoje proizvode, moraš da budeš prepoznat na domaćem tržištu. Znači, svaki distributor će te pita, gde si ti kod sebe kući? Ako se ti nisi dokazao tamo odakle si, što bi ja uzao tvoj proizvod? Što bi se to prodavalo ovde? I onda smo mi agresivno, posle isteka ekskluzive, tad su nas već neki uhvatili
Jer kad uđeš u jedan trgovinski lanac u Srbiji, to samo širi, zato što ovi drugi samo snimaju šta drugi imaju, šta se prodaje i konstantno pokušavaju jedni drugima budu konkurenti, što je normalno, mislim, koji u svakom biznisu. Mi smo onda, ono, klasična diverzifikacija srpskog tržišta, gde smo ušli sa 250, smo skočili na nekih 600 objekata i tu smo se zaključali i krenuli da obrađujemo pojedinačno svaki trgovinski lanac sa nekim našim marketinškim aktivacijama koje radimo redovno. I u suštini kad smo tu već zauzeli neke pozicije, krenuli su se javljaju prvi izvoznici. Naš prvi izvoz je bio 2018. u decembru za Češku, gde smo plasirali u nekih 30 nešto zdravih hrana u Pragu naše proizvode. Posle toga je došla komšijska Crna Gora, gde smo ušli, to je u stvari, da, bio jedan trgovinski lanac ima u obe zemlje i čim smo ušli ovde kod njih, oni su nas pustili i dole. Posle toga je stigla Belgija, posle Belgije smo ušli ajde nabrimo gde smo i šta smo, ušli smo u robne marke. Ja nisam očekivao da ćemo u ranom periodu ući u robne marke, jer one zahtevaju mnogo visoke standarde. Mi imamo standarde, imamo ISO i HACCP standard, ali jednostavno robne marke su nešto što veliki brendovi rade i što te kasnije dolazi. Mi smo prepoznati od jedne od eminentnih distribucija u Bugarskoj, Zelena hrana, i ona nam je tražila robnu marku gde smo mi za njih odradili taj PL takozvani. Posle toga je došla Slovenija i posle Slovenije nešto što se mi ajde najviše ponosimo, to je da smo jedna od tri firme iz Srbije koja radi direktno sa američkim Amazonom u Americi. I Amazon američki je naš ugovorovezan oficijalni distributer za online prodaju u Americi. Eto, i pored tih zemalja koje sam nabrao, radimo još i Makedoniju u kojoj smo odskoro krenuli. Imamo neke pregovore sa drugim zemljama, što je normalno, i planiramo sad, startujemo neke nove priče, ali ajde, ovo nešto što se konkretno desilo je realno, to je to što sam nabrao. Tako da, opet kažem, znači, verovatno sigurno slušaju i mali proizvođači, to je jako bitna stavka, bila je nama prekretnica, znači, moraš prvo da budeš prepoznat na domaćem tržištu, da bi mogao da izvoziš i da neki distributer vidi da si ti u suštini i za tu njegovu zemlju, regiju i za taj trgovinski lanac u kom on ili neki njegov potrošač kupuje. A taj neki prelaz iz saradnje sa suštinski sebi sličnima, znači sa malim prodavcima, zdravim hranama i sve ostalo, ulazak u lance, često ozbiljan kamen spoticanja za brendove koji se razvijaju, jer recimo da postoje razne vrste iskustava ljudi koji ulaze u te priče i da lanci nisu nužno baš najbolji saveznici, iako naravno povlače, mogu da povuku zaista ozbiljnu prodaju, vrlo često imaju i vrlo striktne uslove kojih se oni ne pridržavaju, a insistiraju da se druga strana pridržava. Kako u vašem slučaju to sve izgledalo, odnosno koliko je vama taj ono moment skoka i u nepoznato, ali i u eksponencijalni rast, koliko je to vama bio udar? Super što si to rekao, tako je. Sad ću ti kažem jednu statistiku koju je, mislim da je, ne znam da li Nielsen ili ko je izbacio, od 100% startupova koji su ulistaju velike trgovinske lance, u treću godinu ulazi 20%, a u četvrtu ispod 10%. Ostaje na policama. Uglavnom se izlistavaju zbog lošeg izlaza i ostalih stvari. Ja sada vidim neke brendove koji su ušli sa nama, kad smo i mi se pojavili na policama, koji danas više nisu tamo. Ne neki, nego veći deo tih brendova. Jako malo ih je u suštini ostalo. Trgovinski lanci su mač za dve oštrice. Zašto? Prave najveće promete, moraš da ih čekaš, znači moraš da ih kreditiraš. To je definitivno stvar koja može bude kobna za male brendove, ali opet nisu ni oni aždaje, neće niko, mi nemamo proizvode, ako jedan trgovinski lanac u Srbiji najveći ima 420 objekata, nikad on neće tebe pustiti u 420 objekata. Ja to kažem malim proizvođačima, kad me pitaju za savete, nemojte da bežite od trgovinskih lanaca, uđu u pet njihovih objekata. Ne može tebi pet objekata puče 5 miliona dinara robe. Zna se koliko može. U nekim si zdravim hranama koji imaju po 10 radnji, pa više će, mislim, možda i ovi će dosta ti povuku, ali ne može ništa da se desi sa pet. E tako smo mi u suštini i kretali sa određenim trgovinskim lancima za koje nismo bili 100% sigurni. 15 objekata, 30 objekata. Pa iz njihovog plaćanja i cash flow-a smo se proširivali kod njih u objektima. Znači nismo nužno gurali svoje pare da bi to išlo proširivanje, nego smo čekali da nam plaćaju i to smo polako vrteli i tako smo ulazili u njihove dodatne objekte.
razlog zašto dosta njih se izlistava sa police je baš ono što smo na početku spomenuli. Fabrika, proizvod, sve super i sede tamo, onda rade džem, evo daću primjer džemova, pošto Srbija je opšte poznata, jer tako ako nemamo 3000 proizvođača džema, mi ono, nemamo ništa. Znaš, i onda dođe, napravi džem tamo, super. Obično, da to bi isto teo spomenem, šta sam primetio, dosta se družim i poznajem dosta proizvođača hrane, dosta njih je u ovaj posao ušlo iz hobija. Pare su stekli i kapitala nekom drugom biznisu i poslu i onda su kao, znaš, žena ne zna šta da radi ili ne zna šta, ajde otvorimo nešto da radimo. I onda kupe super ono, opremu, naprave fabriku, sve i onda tamo daju nekom poludistributeru, pošto zna se ko su distributeri i zna se kad ti uzme ozbiljan distributer kao što je Neltel Silbo, koji promet moraš da praviš. I onda u nekom onom osrednjem distributeru, da, on tamo ga ulista, naplati ulistavanje, sve, i stane na policu pored Bakine Tajne. I sad dolazi potrošač, naravno, što bi rekli trgovinski lanci, ovo su naši strateški partneri, jel tako? Strateški partner uvijek mora biti jeftiniji, a strateški partner radi agresivan marketing i već je dugo poznat jer je na tržištu 20 godina i ono što ti kažeš, on se uvijek opredeljuje za onaj drugi brend. E sad, ja ne znam šta tamo stoji, siguran sam da 80% tih koji stoje pored imaju kvalitetniji i bolji proizvod, ali ja stvarno ne znam šta je u toj teglici za 700-800 dinara, a nije mi baš lako da ih izvadim i da ih dam. E to je ono, gde vam je devojka, gde su vam akcije? Ja kad kažem nekim proizvođačima, mi konstantno radimo akcije. Znači, mi nemamo mesec dana u godini da nismo negde u nekom trgovinskom lancu, da nismo na akciji. Nielsen je izbacio statistiku da 45% ljudi u Srbiji kupuje na akcijama. Šta nam to govori? Znači, koliko mi možemo da dignemo našu prodaju ako naš proizvod na akciji? Ja sam čak i radio eksperimente sa trgovinskim lancima. Išao sam mesec dana 20%, mesec dana 15%, mesec dana 10%, a mesec dana 5% akciju. Nije se uopšte puno više na 20 prodalo nego na 5. Ali vizualni efekat, akcija, crveno-žuta cena, to je jednostavno nešto što... Ali opet to mora se ispituje, znaš, i treba negde da ti dođe, da si ti to negde čuo, pročito video, osetio da bi ti došao do toga. Tako da opet se vraćamo, Ivane, na ono koliko se vi bavite vašim proizvodom na polici. Šta ste vi uradili da bi neko probao, čuo, video i uzo taj vaš proizvod, a ne uzo tamo nekog konkurenta koji 20 godina trese 50% market share u toj kategoriji. A kaži mi, dakle, došli smo bili i do tog momenta da uvek tu, ne uvek, ali često tu postoji problemi sa naplatom i sa svim ostalim, uvek se to plati u nekom trenutku, ali naravno može da kasni malo više i tako dalje. Koliko je bilo uopšte pregovora oko svega toga? Kako je to teklo? Kako se, mislim, i to je vrlo bitna tema, pošto opet mislim da je to stvar mentaliteta, da naše ljude uvek sramota pričaju o parama i da pričaju o ceni i o bilo čemu. Dobro, mislim, ne moramo da zalazimo u te stvari, ali kao, brate, kako se formira cena proizvoda? Kako se formira cena proizvoda? Šta su očekivanja prodavca? Kako se ti postavljaš prema tome? Jer kao, tebi je najbolje, naravno, ako možeš direktno da prodaš svoj proizvod, jer tu nema ni jedna u lancu ishrane niko osim tebe, pa možeš da daš 30% popusta i ti si vjerovatno bolji nego kada to dođe kroz lanac. Ali kakva je bila vaša strategija, kakav je bio vaš pristup po tom pitanju? Znaš kako, mi, kao što sam rekao na početku, mi smo otvorili kategoriju. I on sad, kada smo mi u pitanju, on ne može da mi kaže, ej, pa vidi, ovaj ovo prodaje za 300 dinara, eno ga tamo za 200. Nema ga tamo za 200. I praktično smo mi bili ti koji su formirali cene tih proizvoda. Znači, namaze sa pečurkama u tim oblicima, kao što mi imamo, nema niko. Niko ne radi. Rade ljudi, ali ne rade na tom nivou koji gde ima, da sad u jednom trgovinskom lancu 100 njihovih objekata možeš to da nađeš. Nema na tom nivou. I mi smo jednostavno formirali naše cene. Sad opet pitaš me ono, od neke proizvođačke cene do izlazne cene. Tako je. Kako funkcioniše taj deo gde ti kažeš, ok, moja retail cena kroz moje kanale je tolika, ali šta se dešava kad ti imaš svoje retail cene s kojima si ti zadovoljan i treba da pričaš sa lancem? Pa znaš kako, u suštini ti trgovinski lanci su jako, da kažem, ono, liberalni. Znaš, ti njima daš jednu cenu, on ima toliko i toliko svoju maržu i toliko je PDV. I on tebe stavi na policu. Ako se to ne proda, spakuje ti i vrati ti. Znači, na tebi je
da li ćeš da, kako i na koji način ćeš da formiraš cenu. Naravno, mi nismo imali konkurenciju da se ugledamo na nešto, mi smo hteli da budemo mi, znači svi idu desno, mi idemo levo. To smo mi, nema konkurencije, niko nam nije konkurencija, mi smo sami za sebe, otvaramo kategoriju, mi postavljamo cene. Ali sad, u drugom slučaju, kad izlazimo s proizvodima koji već ima u trgovinskim lancima i gdje imaju ozbiljan, sama kategorija proizvoda kao humus koji smo izbacili, ima ozbiljan market share, mi smo morali da osmotrimo tržište. Ali šta se dešava tu? Mi, neka nakša proizvođačka cena, cena radne snage, cena logistike, na to sve treba da se ide određena marža proizvođača, koja se ne bi nikom da se mešam u neku politiku poslovanja, on zna koliko je zadovoljan, ali na sve to mi uvek uračunamo još 10% na akciju i još određeni procenat za marketing. Jer smo mi, opet se vraćamo, svesni da neće skočiti samo korpu potrošača, da mi moramo nešto da uradimo. Da li ćemo da mu namažemo da proba, ili ću da look-alike kampanju radim na Facebooku, Instagramu, znaš, nešto moram da radim. Tako da mi to sve uračunavamo. Znači, pored te vaše neke neto marže, koje kažemo ono, neto marža, vi morate da uračunate tu neku akciju koja će konstantno da ide na pravi izlaz i neku cenu marketinga koja je neizbežan u trgovinskim lancima, to je online prodaj. A što se same politike trgovinskog lanca tiče, kao što sam ti rekao, znači on jednostavno dođe i kaže, ok, tvoja cena je toliko, moja je toliko, PDV je toliko, i on te pušta na policu. Ali o kom redu veličina pričamo? Koji red veličina oni, kada je marža u pitanju, očekuju? Misliš koliko trgovinski lanci idu? Da. Pa to su neke njihove marže, su između 25 do 35%, zavisno od... ali oni imaju jednu sjajnu stvar, ne znam, ajde da se to spomenu, takozvane off rabate, koji to su rabati koji se nigde ne vide. Znači, to su čisti rabati. Imamo on rabate koji su fakturni rabati na fakturi i off rabate kojih nema za ne znam, ono, za leaflete i ostalo. Znači, to su neke stvari koje kod velikih tako funkcionišu i ti hoćeš, nećeš. Znači, nema trećeg, jednostavno, ali ti nigde ne možeš da dostigneš promete i turnover kod drugih kako možeš kod njih. Tako da, oni kažu, toliko je naše, to nije puno, zdrave hrane idu 40%. Znači, on ide mnogo manje od njih, onako tebi maržira 25%, to je koliko, za 15% manje nego jedna mala radnja, što je normalno, ne može, on mu treba platiti kiriju, radnike, rade on žena. Mnogo manji obrt. Mnogo manji obrt. Ovi su mnogo su jednostavniji, mnogo manje marže idu, ali opet, to je do nas kako ćemo. Ja i uvek kad formiram cene, kao što sam formirao sad za novi proizvod, pričam s mojim kategorijim menadžerima. I kažem, ok, ja mogu ti dam ovu cenu i da ne radim ništa, a mogu ti dam ovu cenu i da radim to i to. On uvijek kaže, ovu cenu mi daj. Jer zna da ako nešto i košta više, da ću ja da uradim nešto da se to proda. Ako idem na tu neku... Mislim da cena uopšte nije toliko bitan faktor koliko su bitne neke druge stvari kad su proizvođači u pitanju. Ja se potpuno slažem sa tobom, ali... Nažalost, kao što znaš, imam dosta prilike da pričam sa malima i vrlo često ljudi ne razmišljaju prosto o tome da i one bazične troškove izračunaju na pravi način. I to je ona priča, znaš, kao, napravio sam 500 tegli javara, prodao sam ih i zaradio sam. A koliko si zaradio? I on kaže, zaradio sam 200 evra. Koliko te koštalo gorivo i slanje toga svega? Ups. Znači, radio si džabe za 50 tegli javar. I to je okej, okay, samo, daš, budi svestan da si radio džabe, a ne da si ušao u takvu neku priču. I vrlo često, baš ta tema formiranja cena, što ka svojim direktnim kupcima, što ka lancima, je problem, zato što ljudi ne razmišljaju o tome na neki zdrav način, ne razmišljaju o tome da tu treba da postoji nekakav buffer. Nešto što će da ti da mogućnost da radiš neku vrstu gimnastike s vremena na vreme, da se prilagođavaš i sve, nego kao, koliko mene to kad sve saberem, podelim, koliko to mene košta, košta mix, dobro, dodam 10% i super. A šta se desi kad imaš problem? Da, slažem se. Onda si sa minusom, ono, konstantno. Slažem se u potpunosti, ja znam neke ozbiljne firme, ne samo male, nego neke ozbiljne firme koje su radile godišnje neke jako male neto marže i u jednom trenutku su morali da prodaju udeo u firmi i da se dokapitalizuju da bi ušli u globalne nabavke, da bi to bilo isplativo, da ne bi stavili katanac na bravu. Tako da ja smatram, ako si proizvođač i ako proizvodiš nešto, nemaš ti šta da ideš na male marže, nisi ti trgovac. Slažeš, znači ajde, ok, kupili smo nešto za dinar, prodali smo za dinar 20,
ali smo samo kupili i prodali. Nismo, znači, i uračunamo što ti kažeš gorivo, dostavu, što često ne uračunaju, znaš. Mi gledamo u suštini da svaki trošak uračunamo, ali ja mislim da dosta edukacije treba o nekim stvarima današnjim proizvođačima i generalno sceni preduzetnika koji ulaze u industriju hrane u Srbiji. Znači da ne, iz aspekta financija, iz aspekta marketinga, prodaje, logistike, jer dosta ljudi ne predvide i što ti kažeš, prodao sam 500 tegli ajvara, zaradio sam 200 evra. Ne, nisi ništa zaradio, ti si u minusu, zato što si ti vozio to, znaš. Tako da, kad je proizvodnja u pitanju, ja mislim da ne treba da se radi na male marže, da mora sve da se uračuna, jer sutra, ok, sad si prodao 500 tegli ajvara, a šta ćeš kad budeš prodao 50.000? Koliko to će ti... da bude dosta veći minus. Da, to ti kažem, znaš, kao, to će biti mnogo veći minus, ali opet u toj proizvodnji sad ste ti, mama i baka proizvele 500, a sutra kad budeš prodavao 50.000, treba će ti 20 ljudi u dve smene. Znaš, treba će ti mašine, treba će ti neka struja, znaš, ne, nije eko mašina, znaš, tako da sve su to neke stvari koje mora čovjek od samog starta da ima u vidu i da uračunava, ako ima viziju da globalno posluje i ne znam nija šta. Sve to kasnije na mnogo veće brojeve se smanjuje ta marža, ali na ono, zakon velikih brojeva, na puno se i zaradi. Tako da... Ne, ja samo mislim da je najgora praksa za koju možeš da se opredeliš da ideš na varijantu da za svoj proizvod kreneš sa jednom cenom, onda shvatiš da si pogrešio, onda podigneš cenu i automatski sve one koji su ga prvobitno kupili si razočarao. Razočarao, tako je. A, mislim, nisi ih ti razočarao ciljano i svesno, razočarao si ih zato što nisi uradio domaći. Da. Ovaj, oni to ne znaju, oni misle da si ti alav, da si bezobrazan, da si nešto od toga, a ne, samo si pogrešno procenio. Ovaj... To ti je stavna priča kao male radnje koje krenu ti kupuju robu, znaš. Daš im jednu cenu i oni formiraju jednu cenu. I sad kad krene ta roba, oni kažu, ok, mi ću pređemo na avansnu uplatu, što je danas ono, wow, neko hoće plati avansno. Ok, šta ću vam dati? Daću vam rabat 5 do 10%. Ok, ti im daš rabat 5 do 10%, ja tu kad sam, tako smo krenuli, ja se vratim, on se očekujem cena manja 10%. Ne, cena nije manja 10%. Samo su oni više zaradili, znaš, tako da, što je legitimno u potpunosti, znaš, ali zato ne treba računati, znaš, to ono što ti rekao, da sutra možeš da povećaš cenu. Ne, sutra možeš samo da je smanjiš. A danas već moraš da isplaniraš kakva će cena biti kad se svi ti troškovi uračunaju i obračunaju. Tako je, tako je. Hajde da se samo dotaknemo toga kako se zapravo razvijao portfolio proizvoda koje imate i nakon toga da popričamo malo o tome kako je zapravo izgledao taj kontakt sa drugim tržištima, odnosno koliko je to zahtevalo sa vaše strane nekog dodatnog rada, prilagođavanja, sertifikacije. Znaš, kada si krenuo sa, ne znam, Češkom, EU si pokrio manje više, možeš bilo gde, ali prosto ljudima je to bauk, ne znaju, ne razumeju, plaše se toga, pa kao, hajde da krenemo prvo, šta su bili proizvodi, kako ste ih širili, kako ste došli do ovoga što je sad, i nakon toga... Jasno, ovako, pa neka prva tri proizvoda koje smo mi izbacili na tržište su bili nama sa vrganjem, lisičarkom i crnom trubom. I to je nešto što se prodavalo u početku. Mi smo jednostavno uvideli da bar za malo još treba proširimo portfolio. Ubacili smo nama sa smrčkom i nama sa crnim tartufom. Crni tartuf je danas odmah iza vrganja najprodavaniji proizvod koji je bum dožive na tržištu, jer nijedan proizvod u Srbiji nema 5% crnog tartufa u sebi. Znači, svi koji imaju nemaju 5% iz razloga, znači, mi smo im dali po najpristupačnijoj mogućoj ceni da mogu da uživaju i da dožive neki hedonizam u tom tartufu koji je tako wow u celom svetu, što nam je pokazalo i tržište, kao što je, na primjer, Amazon, gde jedna teglica košta $18 i ne možeš da kupiš ako ne kupiš tri, i ide prvo on po prometu, pa pet mesta, pa onda ovi ostali. Tako da, tartuf je definitivno bio naš pravi bum kad smo ga izbacili. Sledeća stvar koja je bila isti tih proizvoda su bili pakovanja duplo manja. Zašto mi jednostavno uvidjeli u jednom trenutku da u Srbiji platežna moći nije baš toliko jaka i da mi moramo da prepolovimo cenu. A da bi prepolovio cenu, moram prepolovim i gramašu, tako, što je normalno. Tako da smo mi negde izašli sa duplim pakovanjima u trgovinske lance koji su nas pustili. Neki su rekli, ok, možete ili jedno ili drugo, ali neki su nas pustili soba. Oni koji su nas pustili soba, se desila jedna fantastična stvar. Šta sam ja mislio, naš plan, šta je bio, ne plan, u stvari, šta je bilo neko naše viđenje cele situacije, da će malo pakovanje da pojede veliko.
Mi nikad nismo prepolovili skroz cenu proizvoda. Zašto? Jer ne smemo, jer bi ono ugušili ono veliko. Ajde da kažemo da negde do 40% jeftinije nego, znači da kad kupiš dva, da ti bude 10 do 15% skuplje nego da si kupio jedno veliko, što je normalno. Dobro, što je i realno zbog ambalaže, tako zbog je, da ne, zbog da, svega. Da ne bi skočili sami sebi u stomak, što isto jako bitno. Mi smo mislili da će to malo pakovanje da uguši veliko. Ne, mi smo u suštini samo duplirali promete negde sa tim malim pakovanjem, što je bilo super, jer oni koji su već bili naši stalni lojalni potrošači i gde jede cela porodica, kupali su velika pakovanja. Oni kojima je bilo skupo veliko je kupa, jedu samo oni ili hoće da probaju, su sad počeli kupuju mala. I onda u suštini mi smo pokrili sve te neke kategorije naših potrošača koji kupuju naš proizvod. To je negde bilo da, eto, da izađemo sa tih, ajde da kažemo, to sad u retailu ima negde 9 nekih proizvoda. Onda smo, ajde da kažemo, videli smo značaj i jačinu online prodaje koja će kad tad doći, korona je malo ubrzala. Onda smo rekli, ajde, okej, mi ne možemo da izađemo sad sa voćnim namazom od organske jagode i da iskreditiramo 5 najvećih retailera u Srbiji i onda opet ono da stanemo pored nekog tamo pa da se tučemo, svim borimo kroz naše sitne aktivacije i mizarne. Mi ćemo da uzmemo da proširimo naš portfolio ozbiljno, ali ćemo to da uradimo online. I mi smo u suštini proširili do nekih 20 proizvoda pod našom robnom markom, ali isključivo preko online-a. Tako da mi smo tu uvrstili čajeve, brašna, voćne namaze s organskim voćem, 100% ceđenu aroniju, imamo medove s ukusima, s tri vrste ukusa, znači s organskim kakaom, organskim džubirom i sa malinom, imamo voćni namaz od malina, breskve, tako da proširili smo praktično taj neki portfolio premium proizvoda s organskim dodacima da bi zadržali tu nišu gde smo i krenuli. E sad, od prošlog ponedeljka, mi smo istraživajući tržište, na sajmu u Londonu prošle godine smo prvi put izbacili basic, osnovnu varijantu humusa, da vidimo kako će reagovati. Ja kad sam video da ljudi iz Bliskog istoka fantastično reaguju na proizvod koji je nastao kod njih, znaš, ono, kako bi ja sad došao u Ameriku i probao ajvar ili džem, rekao, wow, evo, to super ga pravite. Znaš, ono, kad sam video njihove reakcije, video sam da je to pravi proizvod koji može da ide u retail. Iz nekih mojih privatnih izvora video sam i neke market share-ove koje vuče taj proizvod i gde ima puno prostora za manevar. Čini se da je onako prilično kroz prethodnih nekoliko godina potreba humusa porasla. Tako ovdje. Da se ne lažemo, pre dve godine humus je bila zemlja za cveće, što je, mislim, i dalje, ali to je bila percepcija kad nekom kažeš. Danas već kao humus, kao to je najzdraviji namaz na svetu, znaš. I onda mi smo, dugo smo čekali, mi smo imali taj proizvod već, znaš, ali smo čekali do ovog trenutka iz razloga jer smo bili svesni da ne možemo marketinški da ga pokrijemo. I pritom, na sve to moramo da iskreditiramo taj proizvod na tržištu i da sačekamo da prvi put krene da se plaća, a do tada ga 2-3 puta isporučimo svakom objektu. I mi sad smo uhvatili neki pravi period, do tada smo ga prodavali online i super je išao, ljudi su bili zadovoljni. Sam humus koji smo mi izbacili na tržište, ja kažem, ovo je humus bez kompromisa. Zašto? Jer nijednog trenutka nismo napravili humus prema nekoj recepturi iz Bliskog istoka, a smo ga napravili u light varijanti da bi bio za evropske potrošače, kao što mnogi rade. Ne, mi smo tamo gde je nastao, tako smo ga uzeli, napravili smo ga i stavili smo ga. Ok, ovo je naš humus, handmade receptura sa Bliskog istoka, da li će se svidjeti ljudima, neće, do sad su super reakcije, ali vidjet ćemo kako će tržište da kaže. Znaš, do sad je to još mali broj uzoraka, dok ne dođemo u jednom trenutku da se to zavrti, da krene sell out s police, ali mislim da smo napravili pravu stvar, napravili smo, znači, natur i pikant varijantu i planiramo se širimo u tom segmentu, jer Šumska tajna kao brand je kod potrošača već ozbiljno prepoznat kao brand zdrave hrane. Kad nekom kaže Šumska tajna, njemu odmah organska zdrava hrana u glavi i sad mislim da proširenjem portfolija samo dobijamo i da nekim gigantima od kojih nismo puno skupli na policama možemo da uzmemo ozbiljan udeo u tom njihovom market share-u sa svim tim što radimo i sa kvalitetnim proizvodom. A koliko vam to komplikuje proizvodnju? U suštini, da, dobro pitanje. Nama to ne komplikuje ništa proizvodnju, zato što mi sad radimo isto namaz sa leblebijama i sva ona oprema koju mi koristimo za naše namaze sa pečurkama je identična humusima. Tako da mi u suštini samo imamo razdvojene dane kad šta radimo i planove proizvodnje koji su ono, dinamično zavisno od tržišta i šta treba isporučujemo i zavisno od izvoza, što nama sad dosta igra ulogu, zavisno kad kojoj državi treba da šaljemo isporuke. Tako da mi u suštini istu opremu koristimo za pravljanje humusa i za pravljanje namaza sa pečurkama. A kaži mi, taj deo kada, ok, prvo ste išli i obilazili
sajmove i razne, da kažemo, skupove gde, gde možete dođete u kontakt sa proizvođačima iz celog sveta, proizvodima iz celog sveta. To je jednako prilično lepo iskustvo da, se, da ti vidiš gde se zapravo nalaziš. Ovaj, i možda negde onako što, što mislim da, da nama svima odavde treba da dođeš i kažeš pa nisam ja toliko lošio od ovih. Da. Ovaj, nije ovo toliko rđavo. Ovaj, ali to kao, rekao si, pomenuo si primjer Poljske kao, kao tržišta gde ima jako puno, gde je ozbiljna baza proizvodnje pečuraka, kapiram da je i konzumacije, pošto koliko znam, Poljaci, Česi, Slovaci to dosta koriste u ishrani. Ja se sećam ovaj, tih nekih iskustava, imam prijatelja u Slovačkoj, to se jedva pretekne svaki put kad se ode. Ovaj, stvarno umeju to. Posebno te, taj moment, šta je meni ostalo kao, kao nevjerovatno upečatljivo iskustvo, ta neka varijanta divljači lovačke hrane, tog nečeg što, sećam se neke guščetine u nekom, mislim, nekom ovaj, sosu od kruške i nečega, to je bilo strašno. To, mislim, jedna od stvari koje pamtim ceo život. Ovaj, ali kao, dolazak na takvo tržište, na takvom tržištu već postoje takvi proizvodi. To je tržište Evropske unije, što sa sobom povlači gomilu nekih stvari. Jesi ti napravio proizvod od starta da on bude kako treba, ali sad treba i da dokažeš da je on kako treba. Kako to sve izgleda, koja je procedura, koji su neki troškovi vezani za to, kako izgleda kad ti drugo tržište traži da povuče neku količinu, jer kao to mi često ovde izgubimo iz vida, kao znaš, evo mi ćemo sad izvedemo u Ameriku, šta ćete da izvedete, ono, dve kutije, pa, a i gde ćete da držite to u Americi, to su neke količine koje se ozbiljno povlače, naravno ide polako, da, postepeno ide, to sve ide, ali i dalje su to ozbiljne količine. Da. Kako ide sertifikacija? Kako ide taj deo priče? Jasno. Znaš kako, što se tiče sertifikacije, ajde ti kažem, za Evropsku uniju dovoljno je HACCP standard i ISO standard. Oni to priznaju, a za Ameriku nećeš verovati koji, Amerikanci su najliberalniji od svih, on njima je dovoljan samo HACCP. I takozvani, da bi u Americi izvozio hranu i bavio se takozvanom onom prodajom hrane tamo, moraš da imaš njihov FDA broj. To znaš, pretpostavljam. I na osnovu tog FDA-a ti radiš drugačije nutritivne tabele i tvoje etikete izgledaju drugačije. Pored grama imaš unce, imaš poreklo proizvoda odakle, imaš drugačiju nutritivnu tabelu i kod njih nigde ne moraš da pišeš procente. Ja kad smo ulazili na Amazon i na američko tržište, mi smo proizvode spremali 6 meseci. Ali ajde opet da stići ću do Amazona, da se vratim na Češku. Znaš kako, mogu ti reći, u stvari vraćam se na Češku, ali opet, čak i na Amazonu, gde ima ne znam koliko miliona proizvoda, mi nismo, Amazon nije uspio da nama definiše našu kategoriju konkurenciju. Oni su morali da spoje, kad je USAID predao liste i papire od 50 nešto proizvođača, oni su se opredelili za 3 brenda i to su povukli. Kod nas su generalno, da bi videli, jer oni su računali odmah koliko to može da izlazi tamo kod njih na nekoj platformi njihovoj toj, oni su morali vegansku, bezglutensku i mushrooms kategoriju da spoje da bi došli do toga šta mi možemo da uradimo kod njih na platformi. Tako da ovaj proizvod generalno nije, vidim da imaš, da smatraš da je da u Evropi ima takvih proizvoda. Nema ih uopšte. Jeste da su, Poljska jeste sirovinska baza i Češka, mogu ti reći da ima čak sport gde ljudi vikendom idu da beru pečurke. U centru Praga, moj distributivni je sliko radnju, gde je oprema za branje pečuraka, ono, duksevi, patike, hiking varijanta, oni štapovi koji, gde love pečurke i ostalo. Zbog proizvodnje Škode, oprostit ćemo. Da. Tako da, u suštini, znaš, šta ti, proizvod jeste bitan, ali ja u početku sam prije napravio, što bih volio da podelim i sa tobom i sa gledalcima, napravio par grešaka, znaš, dao sam samo proizvod. E, okej, evo ti vozi ga radi. I onda, ono što treba se radi, tamo distributer neki to ne odradi i onda proizvod stoji na policama. Sad imamo neku drugačiju strategiju. Sa svim distributerima smo 50-50% u ceni marketinga i kontrolišemo sve šta se dešava, to plaćamo u robi i naš tim digitalni iz Srbije radi kod njih tamo. To su neki uslovi da bi ti dobio našu robu i da bi mi nastavili. Imamo, ugovor stoji određeni broj promocija koje mora se uradi, određeni broj displeja, sekundarnih polica koje moraju da se postave i broj radnji u koji mora da se uđe da bi mi startovali s nekom državom. Jer mi smo mali brend. Svi ti odmah traže ekskluzivu.
Znaš, sad hoće neki tamo distributer u Češkoj hoće da uveze tvoj proizvod. On će odmah ti kaže, ko što je nama rekao, pa ja hoću ekskluzivu. Ok, ekskluzivu. Koliko ćeš ti 1000 eura robe da povučeš za tu ekskluzivu? Jer tako svako ko traže ekskluzivu, mora se veže. Pa ja ne znam šta će bude s ovim. Ne znam šta će biti. Ok, ajde razumemo te. Ne znamo ni mi šta će biti. Ali, tap, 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 to sve mi hoćemo da bi ti dobio tu ekskluzivu, e onda mi znamo šta će biti. Svataš, e to je neki naš nastup u pregovorima sa distributerima preko, a što se tiče same sertifikacije, jako bitna stavka što bih volio da napomenem, da ne bi bilo carine u izvozu, bitno je da proizvod koji izvozite bude preko 60% sirovina iz Srbije. Kod nas je to takozvani Euro 1 sertifikat, gde ti ne plaćaš carinu ako ti je sirovina poreklom dokažeš iz Srbije preko 60%. Kod nas je to 97,5%, 2,5% je himalajska so iz Pakistana, ako mi veruješ. Tako da, meni je to uvijek bilo smiješno. Himalajska so iz Pakistana. Tako da, eto, tih 2,5% mi kaskamo, ali ovo ostalo, tako da i za Ameriku, i za Evropu, i za Crnu Goru čak, znači, to je bitno da se vade ti sertifikati, jer ti ne plaćaš carinu. To je nekih, ono, ne znam, koliko je carina, 10-15%, Dobro, sasvim dovoljno da se vredi sasvim potruditi. Dovoljno da se vredi potruditi i da vredi podržati lokalne proizvođače. Što je poenta. Oni koji proizvode, koji prave sirovinu, nemaju gotove proizvode. Hajde od njih da kupujemo. Ja sam uvijek za to da se napravi neki ekosistem gdje ćemo mi svi da zarađujemo i da sarađujemo i da to sve lepo prodajemo tamo u nekom ono, Whole Foods u Americi. To je sjajna stvar. Da mi iz Srbije, kad on okrene etiketu, tamo piše ko na mojoj etiketi iz Amazon, Made in Serbia. Znaš, možda on ne zna gde je to, ali piše. Saznaće, znaš, zna Đokovića. Znaš, da. Gde ste našli domaće leblebije? Domaće, ima kod nas domaće leblebije. Radi PG Mirilov, rade, oni imaju i oni imaju čak udruženje od 5-6, čak i 7 ima proizvođača koji ozbiljno kod nas to rade. I rade s dosta kompanija, znaš. Samo sad su oni krenuli da izvoze. Sad je pitanje da li će u jednom trenutku reći pa nema za vas, znaš. Dobro, nije pitanje da li će reći nema za vas, nego nema za vas po cenama koje su prihvatljive. Jasno, ali... Znaš kako, mindset preduzetnika ovde i dalje na mnogo niskom nivou, znaš, uvek će to da ode preko nego što će to da ostane ovde, iako sam ja spreman, naplatio sam svoje proizvode preko i spreman sam i skuplje da platim, znaš, tako da, ali nema veze, ima proizvođača, mi evo sad trenutno ulazimo u ozbiljne ugovore gore za Ameriku, u retail, mi već imamo u planu neke i naše zasade leblebije i tako, jer mi jednostavno sve što više rastemo, gledat ćemo da krug taj zadržavamo kod sebe i da se to vrti ono, od proizvodnje sirovine, proizvodnje proizvoda ostalog, pa da on tamo izlaza na nekoj polici u Njujorku da mi to kontrolišemo. Tako da smatram da sve što smo veći gledat ćemo da i kontrolišemo i nabavku sirovine. Jer trenutno, na primjer, tužna stvar u celom našem procesu da ja staklo kupujem iz Češke od nekog distributera koji uvozi u Srbiji. Da Srbija nema fabriku stakla, znaš. Ima, ali... Pa ima, imala je. Nije baš... Da, jasno. Za ljudsku upotrebu. Da. Ne, sećam se tih nekih priča, sećam se do duše i nekoliko brendova koji su posebno interesantni van serijski dobrim pakovanjem i van serijski dobrim sadržajima. Unutra su uspeli da dođu do toga da im cena bude jako visoka ovde i da... Realno, osim nas IT-evaca koji volimo tako probamo čudne stvari, to vjerovatno niko normalno ne kupuje. Koje možete probati tako čudne stvari? Ali, znaš, kao, računam da nas ima dovoljno da možemo da možda poguramo jedan takav brend. Ja se sećam toga da kao gledamo dve teglice. Oni su mi pričali kao kako išlo, pošto stvarno sam bio fasciniran kako izgleda pakovanje. Gledamo dve teglice i kao, vidiš, ova teglica, njoj realno ne fali ništa. Ako ne fali. Kaže, ona se poklopcem košta 18 dinara. A ova kao vaša što koristite, ona košta 97. Ako, mislim, teglica od teglica kao teglica. 200 grama, nema ni 200 grama, da. Kao, kako sebi opravdati to? To nije naš problem. Kao. Da. Mi smo shvatili da ulazimo u ono nišu u kojoj se i njihov proizvod kupuje ljudima na poklon. Da. Samim tim je mnogo bitnije da ima neki dodatni stiker, da ima neki dodatni detalj, da to stvarno izgleda prelepo, da se vrlo često to nosi u inostranstvu, mislim, i ja sam nosio. Da. I da negde je to segment koji gađaju. Ne konzumer, nego baš onako gurme, da. Nešto što je, da kažemo, kategorija iznad. Sećam se tako nekih primera ljudi koji su pokušavali sa nekim interesantnim proizvodima odavde sa manje ili više uspeha,
da se sa nečim što bi realno ovdje išlo na neku policu da su džemovi slatka i ostalo, oni su to uspevali da gurnu na recimo uz mnogo pregovora, dogovora i svega, kažu ne, ovo treba da ide među začine. Pa ne, ali nije za... To da. Treba da ide među začinima, onda stoji među začinima i da. Više nije čudno što je toliko skuplje i da, neće prodati 5000 teglica mesečno, ali će prodati 500 teglica sa maržom istom kao da su prodali 5000, pa na kraju dana nije bitno. Jasno. Kako je izgledala priča sa Amazonom? Ti si mi prvi sa kojim pričam u podcastu na tu temu. Znam i ostale učesnike cele priče, ali nekako mi se čini da to što vi gađate sa tržištem i očekivanja koje imate možda je najrealnije, najlakše uklopiti, jer kao to nisu proizvodi koji će se prodavati u desetinama hiljada. Ovi neki drugi ljudi sa kojima sam pričao suštinski imaju proizvode koji su mass market i ok, sve je to lepo, ali oni realno to ne mogu proizvedu u nekom kratkom roku i da treba sad da skaliraju drastično proizvodnju. Tako. Ako bi uspeli, kvalitet toga bi bio upitan, ali u vašem slučaju mislim da to, da bi to možda moglo da funkcioniše kako treba. Koja je bila vaša motivacija i kako je tekao sam proces i koja je bila uloga USAID-a u toj cijeloj priči? Znaš kako, Ivane, mi imamo proizvode koji su veganski, bezglutenski, sugar free proizvodi. To su sve osobine proizvoda na kojima Amerika živi. I mi smo svesni bili od samog... Ima mnogo država u Americi, verujem, vrlo mali broj živi, ali da. U tim državama ima para. Da, ali to, kao što je na primjer Kalifornija, koja ima ne znam koliko hiljada rast veganski godišnje, gde sad su krenuli u masovno lobiranje filmova, emisija i ostalo. I jednostavno mi smo znali od početka da ovaj proizvod kao ovakav je za Ameriku, za to tržište, za njihove potrošače. E sad, opet što kažeš, ovo nije proizvod koji će, mislim, može da ide u jednom trenutku, ali jako moramo selektivno da gađamo kako ući na tržište, preko koga i gde se prodavati. I onda u jednom trenutku pokrenuti USAID-ov projekat, gde USAID komunikaciju napravio sa Amazonom i rekao je Amazon, ok, pošaljite nam portfolio vaših učesnika u projektu i mi ćemo da kažemo, top, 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 ima firma koja, to, koja se bavi sa Amazonom, koja radi takozvani ono, researching, gore koliko čega izlazi, kako, šta je interesantno i šta može da prođe na toj platformi. Oni su predali, ne znam, 50 nešto proizvođača, radili su se selekcije, na kraju smo ispali, eto, ta tri proizvođača da idemo i to je bilo super, idemo na Amazon, wow, ono, ludi smo, nema šta. Onda je Amazon poslao papirologiju koja treba da se spremi i onda smo mi ono, popadali. Praktično, zato što, znaš kako Amazon funkcioniš, njemu je njegov kupac najbitniji. Bude li se ta tvoja tegla i oštetila dok se bude transportovala, neću te vidim više tamo, nećeš ući fizički tamo, turistički, a ne tvoji proizvodi. Onda krenuli smo... Suptilno, da. Znači, bukvalno, to je bilo suptilno. I onda smo krenuli smo u pripreme. 6 mjeseci su trajale pripreme, zašto? Zato što Amazon ima, mi, to sam govorio i na jednom panelu gde smo za vreme korone zajedno bili i IT, dešava se da imaš dve saradnje sa Amazonom. Jedna je, imaš tamo nekog distributera ili tetku u kojoj ima firmu u Americi i tetka napravi svoj nalog i ubacite. I onda neko poruči tetki, tetka danas je na poslu, sutra nije, za 3 dana pošalje, stigne za 5. To je jedna opcija. A imaš opciju gde ideš direktno fulfillment Amazon. Znači, direktno u magazin Amazona. On dogovori gde će ti dostaviti svoju početnu cenu i on ih rasporedi po cijeloj Americi određene količine gde smatra da bi pokrio one njihove sve te regije. Tako da, mi kad smo tek stigli iz magazina u Chicagu, San Francisco je stigla pošiljka mom prijatelju za 17 sati. A meni se desi nekad ovde preko određenih ovih, po 6 dana da putuje, ali dobro. Znači. 6 dana je još dobro. Da, još dobro, da. Ja imam slučaj od 18 dana nečega što je preko ulice. Ali da, tako da, znaš, ono, jednostavno 17 sati Chicago, San Francisco, to je ono, wow. Tako da, potpuno je drugačije okruženje, kao, znaš, mi smo došli u fazu, ja dosta često idem i ono kao, došli smo u fazu, bret, kao, i ti treba produžni kabel. Zna se kad ti treba produžni kabel, pređeš u ulicu, ako tu ima neki, ili u krugu od 500 metara, ima neko ko prode, tamo niko ne pređe u ulicu. Da. I isklik ćeš to ti ujutru na vratima. Da, sad ti da ideš, da obiđeš, da tražiš parking, pa možda ima, pa možda nema, pa nisi siguran, pa da li je dobar. Ne, brate, isklik ćeš i to je ono,
ujutru tu. Pa to je na čemu su oni napravili posao, Amazon je u suštini ono što kažu, znaš kako svi kažu, ono, pojednostavi ljudima život i postaneš bogat. To je ono neka teorija koja u suštini je i realna. Znači svako ko je pojednostavio nekome život je uzeo neke pare i napravio ozbiljne kompanije. Tako isto i oni, znaš. Jako su, s druge strane, robu su nam avansirali, znači roba je plaćena prema što je odvezena, što je sjajna stvar. Šta se dešavalo u tom nekom procesu? Oni imaju jedno zlatno pravilo, to je sa metar i po, kada pustiš taj tripek, takozvani koji mi gore prodajemo, na zemlju, on ne sme se slomi. I to je njihov test. Ti kad, znači, on ne sme se slomi. Ako se slomi, tvoj proizvod nije. Imaš prvu opomenu, ako se slomi teglica, health account ti ide na 50%, sledeće je izbacivanje, takozvano izlistavanje, ne znam ni kako funkcioniše. Onda su mi to dugo su tekle pripreme, onda, zato što se šalje iz magacina Amazona, ne bi nikog da pocenjujem, ali tamo jednostavno rade neki ljudi koji nisu na nekim određenim intelektualnim skalama, to oni jasno govore i oni kažu, znači vi sve morate da im ispišete na takozvanom paketu. Znači, bukvalno što nisam lepio nalepnice, diši dok čekiraš. Jer, znači, sve, ono, svaki korak, ovo je tripek, ovo, this is, ono, this is, da je zajedno, da nije odvojeno, da nije separatisano, da ne otvaraju i ostalo. Mi smo to sve uspeli negde da pripremimo i eto, taj prvi kontejner je krenuo prošle godine, ne znam kad tačno, sa ovim našim gigantima, ovim domaćim, Knjazom, Jafom i ostalima, gde smo mi samo se utovarili kao po jedna paleta, ono, nismo bili neki veliki za početak, evo sad spremamo novu, šaljemo, sad je neka malo lepša i veća količina, što je super, opet godinu dana je prošlo, opipali smo šta se dešava gore, kako radimo, koliko plaćamo Amazonu, kako radimo s influencerima, radili smo, sarađivali smo, mislim da sad idemo mnogo jače, idemo sa većim budžetima za marketing i tek sada ćemo da imamo neku donekle jasniju sliku nego što smo imali za ovih godinu dana, ali očekujemo svakako, Amazona smo prepoznali u jednom trenutku koji je jednog ozbiljnog partnera za online prodaju u Americi. Međutim, pored toga, naravno, imamo pregovore sa trgovinskim lancima, gde će se i to realizovati kroz 2-3 meseca. Već smo neki ugovor i dobili, treba se ispotpisuje, dođu Amerikanci, ja se sve izdogovaramo za detaljnije. Trenutno sad dižemo proizvodnju 3 puta, krenuli smo nabavku opreme, povećavamo ljude, tako da već ono što se kaže, postajemo neka malo veća firmica od onog start-upa, a izašli smo iz one start-upa, evo, 2,5 godine radimo, tako da očekujemo sad ono da uđemo u te lideri, ja samo očekujemo da uđemo u liderske vode, proširim tim i da krenemo mnogo jače nego što smo do sad radili. E pa jako mi je drago što si ovo sve ispričao, zato što negde pratim to manje više od inception faze, jel? I mislim da se razvijate na neki prilično zdrav i modern način, znaš, nešto što ovde baš i nije uobičajeno i da imate dobar odnos prema tome kako da finansirate sopstveni rast. Ok, naravno, imaš i porodicu kao podršku i porodični biznis kao podršku, sada već imaš i neki, kažemo, tržišni track record, pa samim tim i promete i dobru istoriju, pa si interesantan i bankama, i investitorima i tako dalje, ali da bi došao do toga, potrebno je da određene stvari radiš na pravi način, što nažalost kod nas ljudi vrlo retko o tome razmišljaju, znaš, uvek je to varijanta, bio sam u banci da tražim kredit, rekli su mi da prethodne 2 godine negativno poslujem i da nije frka nikakva, samo da sad krenemo pozitivno da poslujem i za 2 godine se čujemo. Da. Dobro, a šta će da se desi za ove 2 godine? Da. Pa kao, ništa, da. Idemo dalje. Znaš, taj neki kontrolisani rast, kontrolisani rizik, ali ne stagnacija i ne bez rizika, jer bez rizika prosto se ništa neće ni desiti. Kakva je trenutno vaša pozicija na matičnom tržištu? Misliš na tržištu Srbije? Pa da, trenutno smo u svim trgovinskim lancima, jedan trgovinski lanac ne radimo do sad, s kojima evo smo sad zvanično, ono, potpisujemo ugovore do kraja godine, dobili smo zvanične potvrde i ulazimo. Naša generalna, ja sebe, posle ovog ulaska u ovaj trgovinski lanac, svima radimo, ne vidim negde neku mnogo veću ekspanziju, jednostavno samo ćemo se u nekim određenim trgovinskim lancima gde imamo neke naznake da možemo da se proširimo u broju objekata. Jer opet kažem ti, ako je jedan trgovinski lanac najveći u Srbiji, on ima 420 objekata, ti si u 50, smatraš da možeš u 100 da budeš, na primjer. E, to je nešto što ćemo proširiti. Moji iskreno neki planovi su da formiramo ovde dobar tim, ljudi, komercijale,
tamo u proizvodnji i ostalo, a ja svakako, evo, prošle nedelje nam je otvorena firma u Kanadi, Forest Secret Canada Inc., koja će da snabdeva celu Severnu Ameriku, uključujući Kanadu, i ja već polako ono, sebe vidim negde sledeće godine na tamošnjem tržištu, isto što sad ovde ovo radim, da radim tamo i da poguram to sa ekipom gore koju sad već imamo i da napravimo ono totalnu ekspanziju na američko i kanadsko tržište koliko to možemo i da zauzmemo neke pozicije na tim tržištima, jer smatram da gore možemo mnogo, mnogo, i ako budemo odavde pametno radili, imali jak tim ovde koji će proizvodnju to sve da izgura, mislim da možemo dosta da uradimo na tamo na tržištu. Kaži mi samo jednu stvar još za kraj. Uvek kada pričamo sa ljudima koji ulaze u ovako nešto, pokušavamo da im sugerišemo da razmišljaju i pokušaju da donose odluke na osnovu podataka. Sad, nemaju baš svi ljudi podatke, a često i kada ih imaju, ne znaju da ih imaju, i često i kada razmišljaju o tome, ne razmišljaju na pravi način odakle da ih se kupljaju. Šta su neki, da kažemo, sa te strane gledano, kako vi posmatrate taj deo priče, koliko imate tu pomoć od strane i objekata i velikih lanaca sa kojima sarađujete, koliko uopšte možete da se oslonite na to da neki, ono, nazovimo to business intelligence, dobijete i od njih? Znaš, ako podaci što ti kažeš i oni koji ih imaju ne znaju da rade s njima, ali podaci koštaju. Znaš, podaci, svaki podatak koji može da bude bitan u razvoju i dalje u nekoj implementaciji nekih novih proizvoda košta. Znači, zna se koliko koštaju ono udeo tržišta, market share-ovi i ostalo, ali ono što mi dobijamo konkretno od trgovinskih lanaca je u nekima, gde je to pristupačno, kroz neki sitan rabat da dobijemo, to je prodaja naša nedeljna, mesečna i ostalo, gde mi možemo da pratimo trend rasta, gde možemo da vidimo kad smo negde radili promociju, kad smo gađali ovaj objekat kroz digital u komšilu. Kad kažeš dobijete prodaju po vrstama, po objektima. Po objektu, po danima. Jasno. Da, jasno. To je nešto, to ti je najbolji mogući oblik, jer ti vidiš kad si uradio jednu, dve promocije šta se desilo, pa kad si pustio tamo brand awareness kampanju, tamo na Vračaru i gađao komšiluk, da li neko došao, nije došao, i tako da, ti u suštini, to dosta košta. Mi u nekima to imamo, gde možemo da priuštimo, a u nekima jednostavno ne možemo to jer je mnogo skupo, tako da podaci su sve. Mi konkretno sad, kad izlaskom gore na tržište Amerike i Kanade, plaćamo researching agenciju, jer su nam takve isporuke i takva su nam ulaganja od strane distributera da možemo to da isfinansiramo. Ja to u Srbiji nisam mogao u početku, posle sam negde do neke granice, ali sve je statistika. Statistika je sve. Gde smo bili kad smo krenuli, gde smo bili posle mesec, gde smo sad, gde ćemo biti za 5 godina, gde ćemo biti za 10. To već posle je vizija, nije statistika, ali ono što smo ranije radili možemo da vidimo gde smo grešili, što je normalno, grešili smo 100 puta, bitno je da smo naučili iz tih grešaka da ne pravimo ponovo, šta smo uradili i šta nam se najviše isplatilo, koja ulaganja u neke aktivacije su nam se najviše isplatila i da to pojačamo i povećamo u nekom narednom periodu. Mislim da je dosta važno imati uopšte svest o tome. Da, možda ti to trenutno sebi ne možeš da priuštiš, ali ako si svestan toga da je to nešto što ti treba, onda znaš čemu težiš, znaš šta pokušavaš, tako, do čega pokušavaš da dođeš, i onda u nekom trenutku to uračunaš. Tako je. Kada možeš, u nekom trenutku to uračunaš i razmišljaš da je to sastavni deo nekakve cene i svega što radiš. Tako je, tako. Ja bih volio da spomenem, ono često pričaju mali brendovi o prime time-u i reklamama ostalim televizijskim. Mi smo evo sad, odmah posle korone, radili sa Erste bankom televizijsku reklamu na 11 televizija. Mesec dana, 4 do 5 prikaza dnevno, pored toga je išao digital i ostalo. Svako ko je video, znači 70% ljudi koji su mi rekli, a videlo ih je mnogo, bilo je i na najjačim televizijama u Srbiji, 70% ljudi, ti koji su videli, nisu moja ciljna grupa i nikad ne bi kupili moj proizvod. Zato smatram da sutra, ne znam koje budžete za marketing da imamo, to ono što ti kažeš, niste roba široke, niste ono FMCG gde ćete vi da idete, ne znam u koliko, uvek je bolje uložiti u digital i u neke druge videove marketinga nego konkretno u televiziju, jer ja sam to na svojoj koži video, da neka kampanja koja je koštala 100.000 eura nije ni blizu dala efekat šta smo mogli s tim parama da uradimo kroz neke druge kanale. Tako da ovi u suštini premium brendovi treba više se fokusiraju na neke druge kanale. Mislim da je to jako bitna stvar, jer znam zbog sebe, ja sam u početku uvijek maštio kao da sam na televiziji, ono u 6:30, znaš, kad svi gledaju,
To jeste dobro, ali da li vaš potrošač gleda televizor u pola sedam? Znaš, to je ono pitanje Lamborghinija, kao nekada reklamiramo se na televiziji, pa zašto? Zato što neko kupa Lamborghini ne gleda televizor, nema kada. Ja, to je isto, sećam se davno, ima tome sigurno 10 godina, razgovora sa jednim čovjekom koji je uvoznik jednog vrlo luksuznog brenda ovde, koji je pitao kako to šta funkcioniše, hteo je da izdvoji neki eksperimentalni budžet za online, što je meni tad bilo potpuno neverovatno i bio sam u fazonu, ja ću probam, ono, pa mislim, nebitno, ne košta ništa to da se ja igram, da probam, košta koliko košta budžet, ali ne košta ništa vođenje. I onda krećemo u neku priču kako to funkcioniše. Funkcioniše mnogo rudimentarnije nego danas, ali i tada si imao Affinity korisnika, pa kažeš, ne znam, ono, gađamo ljude koji su lajkovali slične brendove. I pričamo mi tu i on kaže, pa dobro, to meni sve delo interesantno, ne znam. Ja gledam i kažem, pa da, ali mislim, ne znam, kao dobri satovi, dobri automobili, pa rekao, da, ali mislim, ljudi koji su lajkovali Audemars Piguet nisu ljudi koji su vlasnici Audemars Piguet. Ljudi koji su lajkovali Rolls Royce nisu ljudi koji su kupili Rolls Royce. Ljudi koji su kupili Rolls Royce, baš ih briga da lajkuju bilo šta. Jeste, slažem se. To je ono naš, nekad ljudi... Znam brend jedan u Srbiji u koji je uloženo 11 miliona, pokrenuo ga jedan od najvećih logističara u Srbiji i brend je pukao. Zbog čega? Zašto nisu videli da neki tamo drugi brend ne mogu da mu priđu, jer je on jednostavno jeftiniji i za ovo tržište, kogu god je bio premium. Tako da to ono što kažeš, sve te neke statistike i istraživanja su izuzetno, izuzetno bitna. Koliko pre ulaska na tržište i na početku, koliko je vaša mogućnost, tako i posle u daljem razvoju. Tako da definitivno ono, slušajte šta drugi govore, istražujte, radite na tome da saznate bukvalno sve što možete, što je u vašoj moći. Ništa, želim ti sreću nadalje i nemam tetku u Kanadi, ali možda ću da imam drugara u Kanadi, pa eto. Ne, hvala ti. Seti me se, nisam bio, više puta sam zamalo otišao, pa eto, seti me se. Hoću, samo da te ne zatvore ku u Americi, ali definitivno, zovem te čim ovo sve prođe. Pa vidi, znaš šta, mene jesu zatvorili u Americi, ali zatvorili su me u Teksasu, a baš kao što rekao, tamo nisu baš toliko ti veganski proizvodi, nisu baš toliko popularni. Da. Popularne su te životinje koje konzumiraju veganske proizvode, tako da smo mi nekako preživjeli tih 3 meseca. A i koliko sam razumeo, ako negde baš čovjek i mora bude zatvoren, mislim da Kanada ne deluje kao baš tako loše mesto, osim zimi kad je hladno, ali mimo toga deluje super. I kad sirve si to. Pa dobro, bože moj, volim ja životinje. Da, da. Važi. Ništa, hvala ti na pozivu još jednom, bilo mi je drago, si ispričan s tobom, nadam se se vidimo za 2 godine opet, što se kaže u nekoj drugoj varijanti, i ako Bog da negde firma da bude na nekom akcionarsko društvo, na nekom u Torontu na akcijama ili negde, i da dosta napredujemo u našem daljem razvoju. Nadam se da će biti tako, a vama preporučujem da probate njihove proizvode, zato što ako do sada niste imali prilike to da probate, a volite da probate neku zaista nesvakidašnju dobru i ukusnu hranu koja je, kažemo, domaćeg porekla, to je nešto što definitivno treba da uvedete u svoju ishranu. Eto, postoje mala pakovanja, možete probati tako, postoje stalno degustacije, pratite na društvenim mrežama, ispratite, pokušajte. Možda vam se neće svideti tartufi, kao što ja i dalje ne mogu baš sebi da ih objasnim. Ja nisam ljubitelj, da. Ali zato sve ostalo, a naročito vrganje kao nešto što je, da kažemo, i najmasovnije. Pa i najpoznatije pečurka generalno. Tartuf je najviše brendiran i onaj koga voli, on ga jede kašikom, kao da je krem uzeo da jede, ali jednostavno onaj koga, kao ja, što ti kažeš, ne mogu sebi da ih objasnim, ne znam koji mi je to ukus, i znaš, jednostavno, ja sam za vrganj definitivno, on mi je onako light i pravi, tako da. I moja preporuka, a i za sve ostale proizvode, i generalno, ako ste zainteresovani ošte za neku ovakvu priču, sličnu, sobstvenu ili nekog vašeg prijatelja, pitajte ga. Mislim, možete i mene da pitate, ali bolje njega da pitate, on zapravo stvarno zna nešto o svemu tome. Vrlo je voljan da podeli, vrlo je voljan da uputi, jer jedini način da stvarno ovo tržište postane ozbiljno i konkurentno nekim regionalnim, ako ne i ozbiljnim, od toga je da svi zajedno porastemo. Kao što si ti rekao, vas suštinski ne zanima da ulazite u segmente u kojima nije vaša primarna publika. Nećete ulaziti u FMCG, jer kao, naravno, to je cimanje, to je jako velika količina, to je borba cenama koja vam u suštini, naravno, nije baš neophodna u ovom trenutku.
ali postoje proizvodi kojima i iz tog segmenta možete da date neke vrlo vredne savete koji su ono konkretno sa izvora. Tako je, Miho, što kaže naš direktor operacija Sloba Gore za Ameriku, kaže mi u Americi treba se pozicioniramo kao Rolls Royce među hranom i to je to, nema šta naš. Mi nismo FMCG, ali ćemo da na osnovu cene i kvaliteta da budemo to što jesmo i nećemo da idemo u sve radnje, ali ćemo da idemo na Manhattan, ovde, tamo, vamo i tako ćemo i da se prodemo. Tako da mislim da je mnogo bolje ići i siguran sam u to da kvalitet, a ne na kvantitet. Što negde brendovi izgube kompas u jednom trenutku kad im dođu veće stvari, odu u kvantitet, a zaborave odakle su krenuli i šta su pričali. To je neautentičnost brenda. Misli, priča i radi jedno, a danas brendovi su dosta haotični u tome. Jedno misle, drugo rade, treće pričaju, tako da... Pa hvala ti što si dosledan i što se trudiš da cela priča ostane dosledna. Hvala vama što ste nas slušali, hvala našim dragim prijateljima iz Epsona što nas podržavaju i čujemo se, vidimo se sledeće nedelje.